Zdravo svima, dobrodošli u moju kuhinju na moj kanal. Ovdje je vaša Jeca Svašterica. Hvala svima što me pratite i podržavate. A ukoliko se još niste prijavili, to možete da učinite sada klikom na dugme Prati. Evo, ja sam danas baš raspoložena i želim sa vama da podelim jedan lep recept za jednu veoma brzu tortu koja se ne peče. Torta je jako kremasta, ukusna, deca je vole, a kao što sam rekla, veoma, veoma brzo se pravi. Evo, za početak sam ovdje stavila jednu čašu kisele pavlake. To je manja čaša ili 180 ml. Tu ću sipati 500 ml slatke pavlake. Dodat ću jednu kesicu vanil šećera. I sve lepo umutiti mikserom do željene gustine. Evo vidite, kada sam ovako ulupala ovu slatku pavlaku sa kiselom pavlakom, sada ću ovu smesu podeliti na dva jednaka dela. U ovaj prvi deo dodajem 100 g mlevenog keksa. Ja sam ovdje samlela keks Zlatni pek sa ukusom kakao. Sve ću lepo sjediniti. Dodat ću jednu supenu kašiku tamnog eurokrema i sve ponovo izraditi mikserom. U drugi deo izlupane pavlake dodat ću 150 g naseckanog keksa, to je onaj Jaffa keks. Isekla sam ga na kockice. Izmešat ću. Ova torta je bukvalno gotova za 10 minuta. Kada želite nešto da jedete slatko, nemate mnogo vremena, ova torta je idealna za vas. Evo vidite. Ja ovdje imam kalup čije su dimenzije 22 sa 22. Prvo ću u njega staviti fil sa keksom i eurokremom. To je ovaj, znači, tamniji fil. To će nam u stvari biti kao neka kora. Poravnat ćemo svuda da bude podjednako raspoređeno. Potom stavljamo fil sa Jaffa keksom. Evo vidite kako to stvarno brzo ide. Kao što sam rekla, nema pečenja, a začas posla gotova. Jedna fina, kremasta, mogu reći i osvežavajuća torta. Podjednako ćemo rasporediti i ovaj drugi fil. Thank you.
kada smo ulupali šlag sa ukusom vanile, stavljamo ga preko drugog fila. Ova torta ne sadrži u sebi margarin, tako da je, kao što sam rekla, veoma lagana za jelo. Rasporedit ćemo šlag. Tortu ćemo od gore ukrasiti sa mlevenim keksom. Možete je ukrasiti sa mlevenim orasima, lešnicima, znači šta volite i šta trenutno imate kod kuće. Evo, za kraj ću staviti i ovako po jednu ovu mini čoko plaznicu. Evo, čisto ovako malo za dekoraciju. I torta je gotova. Ostavit ćemo je da se dobro ohladi i onda ćemo uživati u njoj. Videli ste kako sam je ja jako brzo napravila. Sada imam vremena da se posvetim nekim drugim obavezama ili svojim ukućanima. Ali ja pre svega mislim da ću sada da idem da popijem jednu kafu. Dok se ova moja lepa torta ohladi. Eto, toliko za danas od mene. Nadam se da vam se dopao ovaj recept. Ako jeste, vi mi ostavite jedan like i komentar. Pišite mi da li ste ga pravili, da li vam je uspeo, da li su vaši ukućani uživali u njemu. Htela bih da vam se zahvalim što ste gledali ovaj video. I vidimo se nekom sledećom prilikom. Do tada, sve vas ljubi i pozdravlja, vaša Jeca Svaštarica. Ćao!